što znamo pažljivku da on paži u ulici i uvek kad dođe do pešačkog prelaza uvek gleda levo pa desno. I oslušne. I oslušne. Sa crnom majicom, sa tamno plavim pantalonama, sa ovim žutim kačketom sa šarama gore. Da on uči decu. Da pravilno prelaze u ulicu i da se pravilno igraju na farmi. Da prelaze u ulicu. Eto, on je dečak koji pazi na sve. On je dečak isto kao što je rekao Vuk. Sve ima isto. On uči decu pravilima o saobraćaju. Da i kako da prelaze ulicu. Levo, desno, levo, oslušne i prijeđe u jako bude. Gledam da li ima kola i pogledam da li nema kola i pređeš. Da. On nas uči da prelazimo ulicu. Tradicionalno već, ne bih znala da vam kažem koju godinu za redom, organizuje se takmičenje pažljivkova smotra. Ne bih to ni nazvala takmičenjem, već negde nekom edukacijom dece. Sada smo u prilici, ali koristimo, verujte, i svaku drugu priliku u vrtiću, da decu negde usmerimo i ukažemo im na bezbednost, na važnost bezbednosti dece u saobraćaju, da ih naučimo nekim opštim pravilima. Za njih je jako važno da od ranog uzrasta uče to, da se uče osnovnim pravilima i merama bezbednosti saobraćaja. Ovo danas je izuzetna prilika da se oni druže sa svojim vršnjacima, da negde razvijemo njihov takmičarski duh, a samim tim i taj timski rad koji ih tek čeka na daljem takmičenju regionalnom. Ovo je vaša pomažana. Jeste, to je vaša.